Centar za razvoj i unapređenje dokumentarnog filma u saradnji sa gradskom opštinom Voždovac započeo akciju Značaj spomen parka Jajinci. Prvi deo akcije održan je 1. maja, a nastavak akcije je planiran za 8. maj. Sa nama danas, tim povodom, Marko Krivokuća ispred Centra za razvoj i unapređenje dokumentarnog filma. Marko, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Hajde da pođemo od toga koji su ciljevi ove akcije koju ste vi započeli 1. maja, pa ćemo onda reći kako je prošla akcija 1. maja. Pa cilj ove akcije pre svega skretanje pažnje malo građanima na sam spomen park Jajinci, šta on znači za Beograd i za našu državu. I najbitnije u tome da ljudi shvate da to nije običan park. Znači, to je ipak spomen park, u stvari tako reći, to je pre svega spomen područje na kome za vreme Drugog svjetskog rata streljano mnogo naših građana. I najpre nam je to najbitnija stvar da u tom parku mora da vlada neki mir i tišina, da tamo kada dođemo da se prošetamo, da uživamo u prirodi i tako dalje, u zelenilu i u svemu ostalom. Ali ipak znamo gde se nalazimo. Da, naravno. Ipak to je najbitnije i u neku ruku to je kao neko veliko groblje. To i jeste veliko groblje. Mnogo ljudi, to 80.000 Srba, Jevreja i Roma i drugih antifašista je tu stradalo i pre svega najbitnije je da njima samima održimo počast, a ne samo ponašanje onako kako se desilo za vreme 1. maja. Evo, vi ste objavili a vi ste nama doneli, tako je, zapakirilici, je li ovo 1. maja? Ovo je od 1. maja, jeste. Ovo je na sam dan smo otišli gore. I tako to izgleda, ali tako? To tako izgleda kod nas. To je u suštini pretvoreno u jedno izletište gde ljudi dolaze da roštiljaju, da se vesele, bave se sportom, okreću jagnjiće, prasiće na ražnju i tako dalje, što u suštini uopšte ne priliči ovakvom parku. To ne bi smelo tamo da se događa, jer jednostavno velike su tu žrtve i ne treba se gaziti, znači, po tome. Tako je, a vi ste iziritirani upravo ovakvim ponašanjem i pokrenuli, je li tako, akciju koja je, prvi deo akcije je bio zapravo na 1. maj, je li tako? Upravo tako, znači, iziritirani ovim, baš prava reč, iziritirani ovim ponašanjem, naš centar za razvoj dokumentarnog filma je došao na ideju da pokrene ovaj projekat i tu nam se naravno priključila i opština Voždovac i ministarstvo rada i socijalne politike, kao i još mnoge druge institucije koje su nas podržale da samim tim započnemo tu akciju. Znači, nama je najbitnije bilo da mi to započnemo i da se sa nečim krene. Jer jednostavno dosta se dugo čekalo, ali pazite, moram samo skrenem pažnju, znači mi uopšte ne krivimo, ovim gestom mi ne krivimo ljude. Oni sami nisu ni mogli da... To sam htela te pitati. Nisu ni bili svesni. Da li ste negdje svesni kada ste delili te flajere i sve, da je reč o neznanju ili prosto o nemaru? Pa, znate kako, većim procentom je reč neznanje. U pitanju je neznanje. Zašto? Jednostavno, ljudi tamo nisu imali nikakvu tabelu obaveštenja koja bi im rekla o tome gde se oni nalaze. Znači, to je isto jedan deo naše akcije. Znači, prvi deo je bio 1. maj, kada smo delili sve te brošure sa ukratko opisanim istorijatom spomen parka Jajinci. To je ova brošura, tako? To je ta brošura. A kasnije smo, planiramo za 8. maj, to je sada u petak, u 12 sati, da napravimo kao neku mini edukaciju naših građana gore, kao i, da, najbitnije nisam spomenuo, sa nama isto je osnovna škola Jajinci. Znači, deca iz osnovne škole su radile literalne likovne radove na tu temu. Ja sam juče baš išao da vidim te radove i neke sam uzeo od njih da bi mogo da ih pripremi za sam dan izložbe, mogu vam reći da su fenomenalni. To su radovi od 5. do 8. razreda i nama je, u stvari, nama je najviši cilj nam je da tu decu edukujemo. Znači, ona kasnije doći i ona će dalje nastaviti stopama svojih roditelja. Razumete? E sad, odakle baš da je Centar za razvoj i unapređenje dokumentarnog filma, da je od vas negde krenula ta akcija, malo je neobično. Pa znate kako, u Centru za razvoj dokumentarnog filma smo Slavko Brdar i ja. I nas dvojica jednostavno smo započeli tu neku priču oko dokumentarnog filma, ali to je otprilike neki naš hobi, neka naša priča koju bi hteli malo da i da razvijemo ovde i da tako kažem, unapredimo.
Međutim, vremenom, iskreno rečeno, Slavko je pre došao na tu ideju od mene, zato što on živi gore. I jednostavno i njemu isto smetao taj neki odnos prema spomen parku i jednog dana smo onako zvao me da prošetamo gore i da vidimo šta i kako je i onda smo došli na tu ideju, dogovorili se zajedno, ajde reko da krenemo s ovim pa da vidimo da li možemo nešto da uspemo. Jednostavno da započnemo neku akciju, pa ako neko bude video za shodno da bi trebalo da je nastavi, znači da smo uspjeli u tom cijelu. I kakav utisak imate posle 1. maja dok ste delili flajere, kakve su prosto reakcije ljudi? Pa znate kako, mi kada smo krenuli u celu tu priču, dosta je tu, ljudi su to gledali onako sa, skeptično su gledali, nisu znali kako će sve to da odreaguje, ali ipak ti ljudi tu mnogo dugo. Oni maltene, to im je postala neka tradicija da u svojem parku rade to što rade. Međutim, kako je to odmicalo sve, prilazili su nam ljudi, tako nam je prišlo iskreno rečeno gradska opština Voždovac i Jajinci su odmah stali za nas, ali kasnije su tu i ministarstvo rada je tu prišlo. Ja se iskreno nadam sada, baš dobio sam neke informacije iz ministarstva da će se sad organizovati jedan kao neki mini sastanak sa još čelnicima i grada i zaštite spomenika i tako dalje, svih relevantnih institucija i da ćemo probati da koliko toliko sredimo taj spomen park. Mislim da sredimo. A to kako može da se pokrene lavina? Pa znate kako, mi smo se iznenadili. Iskreno i ja sam se isto iznenadio da je to tako krenulo, ali smo pokrenuli. Ali dobro, ovo je dobra priča kao inicijativa za neke druge stvari, da se ne obeskrabimo, da ne kažemo da je nešto nemoguće. Upravo tako, takvih stvari ima mnogo. Ne samo, mislim sad da ne nabram, ne znam ja sad tačno da vam kažem, ali u suštini ima mnogo takvih stvari koje bi trebalo pokrenuti i treba imati hrabrosti za tako nešto. Jednostavno, ne može se ćutati. Sami ljudi su bili kivni. Dođu, kad smo došli tamo do njih, kad smo i davali brošure, da vam kažem da je isto gospodin Dejan Ristić, on je savjetnik u ministarstvu rada, on isto bio sa nama tog dana i delio je sa nama brošure. Ljudi su onako malo gledali kad smo došli i kažemo dobro dane, znate kao šta se ovdje desilo u Drugom svjetskom ratu. Međutim, ljudi su ono kao, mnogi su govorili da ne znaju ili da pretpostavljaju nešto, ali jednostavno nisu imali gde da pročitaju, a bilo i oni koji su ipak znali, ali su ipak eto rešili da dođu tu i da prevedu taj dan. I dakle, 8. maja postavljate tablu na kojoj će stajati? Dakle, postavljamo dve table obaveštenja na kojima će pisati na srpskom i engleskom jeziku šta se tu desilo za vreme Drugog svjetskog rata i koliko je ljudi tu streljano. Kao i izložba dečjih radova iz osnovne škole Jajinci. Također će ja se nadam, imat ćemo još neki program, ali to će za sad ostati otprilike neka tajna, pošto volili bi da ljudi dođu i da se koliko toliko malo edukuju oko toga, zato što trebalo bi pokrenuti tu malo neke i edukaciju u školi da deca to na vreme saznaju, a ne da se to na ovaj način radi. Tako je kasnije, onda već kada je kasno. 8. maj, to je petak, je li tako? 8. maj, petak, ukoliko sad počinje akcija? U pola jedan, znači 12:30 u podne. Marko, u Jajincima je streljano 80.000 Srba, Jevreja, Roma i antifašista dužnih poštovanja. Pokrenuli ste lepo akciju, jer se zaustavljate na ovom 8. maju? Pa ne, naravno da ne. Spomen park je, to je, ja se nadam, jedna priča koja će pokrenuti još veću lavinu da se neke takve stvari malo dovedu u red. Jednostavno, to je veoma potrebno i mi moramo odati i počast samim stradalima za vreme Drugog svjetskog rata, kao i svim ostalima koji su na neki način zaslužni za neko stvaranje naše istorije. Marko, hvala što si bio u gostu jutarnjeg programa. Vraćam veru u mlade ljude i u to da se zaista nešto može pokrenuti.